Yeah, username Kromgard. Oh no. To je, šta je tebi, Lukica Zeta, jel? Meni je zim para kola kuća. Šta? Excuse me? Ajde se invade, Lukice. Pošto umiješ da umreš. Meni je okej. Okay. Meni je... Ja vam na link vidi zašto ne stoji. Tam, makao. Je username StoneGuard20. A prije toga mi je bio, brate. Ali kad uđete na account, vidite na link što sam poslao. Dobro. Što mogu bih da maknem posle to što sam poslao, ali ono... Mi se vraćan in video, što je ovo? You have blitz and you invade. What the fuck is wrong? Znači, vidiš to kad otvoriš. With you. Koje? Kad otvoriš ovaj Riot thingy, kako će ti piše to, kako šta otvoriš da bi to vidio? Na settings ideš. Na settings. Settings thing. Oh, I check your Sony full print. Ja to ne vidim. Riot client English, to je ovo, ja, meni oni ne mogu ni setupa, ne. A ti isto na client otvorio, jel? Ne, no, na, no, na Riot onaj, ti odakle ideš na sve igrice, jel? Ja sam na site. A ti si na site, da. E, na site, ne kažeš na site, ne. Sad nešto mi je bilo logično, pomisliš da je sad. Ja nisam logičan. Sorry. Sometimes like you don't even know me. Sorry. Wow. Ajde blic, hukaj me za šposaj. Ti mater. Vas da li uzmu level 2 pri... Ubiću se. Nemam treću još. Bravo! O! Dobar fight je, kako odrađa, kakav je to gad. Kako on to radi, a? Nije se flasha bio, znači. Ja nisam flasha, nisam flasha. What? Sad se flasha. Mislim da je flasha Jarvana, da nisam siguran. Ja mest. Anđe je Jarvis. Rekola se li? Našao nas je. Pa da se Rekola i nije se Rekola. Jeste. A si sani. Jes Bogan, pa. I već je uspio dođe to. Ignite, Silas, mada je low HP. Mali flash. Možda ga možeš ubiti Milan. Nema flash. Šta ti radiš? Šta ti radiš? Zašto ne pustiš Milana? Čist. Evo ti ga sad, sad te ne očekuje, vrat. Sad ga ne očekuje. Odlično. Looking for a substitution. Feeling my heart's confusion. There ain't no one facing you. Ooh. Nema, gladan je kilovat, ano, rade to psi. E, gubim, pa reći mi što da uradim, brate, evo.
točka, a, mhm. Dobro, znači da flipa, ok. Sad ćemo. Tema flip. Gdje ga je blic sad? Iz kojeg uša će da izađe? Ejo. Možda sam treba da komitan flasho. On je flasho, jel? Yes. Trebalo bi da ga mogu dajeva tako jarvani ođe. Nice. Ili trebalo bi da ga mogu dajeva. Silas je dragon. Si je u njeg. Silas je dragon. Silas je dragon. Silas. Bežim. Svega. Ti mene mrziš, bro. A je problem. Pa nije ni išao gore. Okej, okay, neću ne gori sljedeći put, pa kad dođe, nema mi flame arsona. Et. Et. Ja neću više sa drugim. Right. Ili je mu je bilo mene da kiva nego da se čeka Kena da dozme, kakav je to boss. Sad će me ako eventualno i ubitak me bude samo folk. Ne. Flash. Bam. Da kartama da si show da gubi. Mikini. Rekli su mi ono času znali. Nema što dolazi između to. No, tu si stajalo zgore. Lol. Šesti je uzeli. Rekli su mi ono času znali. There ain't no one. Ne, uzaj heal, sad vrijedim paru pičku mati. Yep. Doći driver. Najeći. Čuvajec. Flash. Silas. Machine stop.
Aha. On je gore, okej. Nema potrebe da liciš da rad. Oh my god, dva cijela itera. Puno fala. Ja, ne znam. Šta da radimo, vrati sad? Nemoj dolje dolazi. Šta ćeš? A znaš zašto je na Fidan Draven? Sintra nije banova. A šta nije li? Trebamo ja ti pijat dolje uopšte. Možda dođeš gore da ubijemo Draven, a? Mhm. 100% ga ubijem. Ja ne znam što, ja sam svorih kako, ne znaš. Boga mislim i ja da dođe kako. Hoću mat sad te kad će mi projekat shield sultio. Silas je isto dođe, to jest gore. Šta je ovo rekla sam? Iz jednog basic-a mu ubije. Iču po materinu. A malo. Ti. Ti uzela šada. A ja sam uzela šada. Zarva nije basic-a. Nema, shield lane. Da, pribijata. E, ti nosi sve. Ne. Mislim, jezdi da je MAP, ali... Iš, ima li on ovo i dalje šta tamo? Nema. Nađe? Počao. Toš. Pa, pa. Išli se vam tako potušao ove golde. Ne mogu, brat. Ja sam. Ne mogu da ultanka me blitzhooka. Tu ti je, dva. Gratice, tuta. Ja sam se zaglavila u zid. Jar, znaš što da bilo? Randuin. Ha, go Randuin. Ajla se da dođe isto.
Teži. Da se Bravenu biti teško. Malo sad će te loot. Veš, veš, veš. Jaka se čini. Grrr. Sad moraš malo manje zezimaš. Ne, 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 sad će ona da dođe sa Liangris i sa Demonic Embrace. Al' tako? Koliko imaš golden, ne znam. Ja da istadam se. Ništa, evo, ja ću prodati gold kad ti idem. Onaj, kako se zove. I ono sranje što build adima. Grande. Ne, no, Ren. Ridi. Ridi. Hoćemo u njega na toplje. Ja imam ult za 15. Može je ward. Evo ga bi njim umro. Ja sam moraj izaći za rinu, da se tanka. Neka, neka, ja ću tankat. Nema mane, moram. O! Ovaj... je mene ulta. Draven je na mid. Koliko je ovo bilo ovo? Nije malo. A nije tako plijel. Kurat. Uca! Opuca. Breki su 30. Opuca, kičma naš. Da nađe polako prš. Ja tipijam se za 10 ođe ako ostane. Šta build? A realno, što će nam iskreno trenutno sad kad je... behind... ne nađem. Znaš. Ne. Oh! Mogu si me sačekat, ja ga možda mogu malo i tank. Ja sam malo da ne pobjegne. Znam, ali ti si shutdown, ti si sad bench, kriraš. Moraš da se paziš, nisi support. Too late for that. Now have been. Što mi se ti smiješ, dajte me. Slino. O! Što sam, što je bilo kraj. Gdje je Jarvan? Iđe bači ih ovu moju strujicu, bre. Svi padi, svi skapu, sve pada, sve se ruši. Roa, voli be. Ne. Malfight je, Malfight je. Sreće pa je Malfight. Malfight je. Isus, Malfight je sve special case. Baš fita Malfight playstyle, ono. Ovo je drugi ili treći ult, to je fail. Na lane, znaš kakav mi je bio game kad su me tri mena, ja flasham, ili sam ulta, nemam pojma, on je tek posle 3 sekunde reagovao da ulta, i ulta na mjesto gdje sam bio prije 5 minuta. Sve brat, imam omen. Boli me kurac. Omen. Idemo sad, bijemo se sam, znači... sipamo sve u Draven i dobijamo game. Lagano, ovo je bio na početku. Veđi nam carrier, polako, ali... Kejluje. Jaa... Kejluje, Kejluje. Znaš koja je greška jedina, što sam sad uzeo kill inače? Ne, ne. Evo ga, ovo klica sad, ajde jebimo, majmo usta. Runjevu, ajde. Runjevu. Ajde, don't lose hope, friends. Jebunan carrier gore, ali boli nas ludo. Ajde, evo dalje. Brate, na mene vas da dvoje dođe, ne znam ja. To, pa ti drovaš pressure, ti si split pusher. Igraš moju ulogu jer ja moram igram tvoju, ajmo. Ako nekako. Evo, samo da kapik, ovaj još potrafio Q. Goodbye, friends. Evo ga Draven, evo ga Draven. Op, gledaj, op. A opet Q. Ogo mi svi su ti tu u kameni. Ne znam baš za to. Ti ga flashaju zadnjih tek moc. Neće, neće drugovi da pomognu, imali smo. Mhm.
Ne može, ne može ovako, ne može ovako, morate, morate se uključiti, ne možemo ovako odigrati. Da. Zekolin da je završio Jungle Knight. Sad ima da smajta da stila. Ajmo, sipaj u dreveno. Aj Luka, gdje si Luka? Evo me, evo me. Kasniš, kasniš, ajmo, op, ulta, bap, 360, to je to. Pasivna i sad ubija. Ne mogu zonju da iskoristi. Ide, možeš na zemlju leć. Brate, koji smo igrači, najjači. Aj sad Ibaro. Klikam trojku, ali ne radi. Oh, get fucked, can't. Dolazim, Luka, trči go... Oh. To je on, to je on, to je on. Dolazim, rarrr. Možete li Ibarom? Ne. Možeš, ču ne možem. Ajmo, bolaz. Draven, ja pobit ćemo se za ultije. Ne, ja umirajem iz ultije njegovog. Ja turnam na Dravena čim dođe i lomim u kosti, 100%. Vidjetiš, vidjetiš. Ja sam baš predlesao. Svega steamer, evo, aj radi to. Dođi što je bilo Sylas. Ko te dira Sylas, jel? Malfight. Koga dira? Kako će da vas ubije sve? Kako će da nas ne bu kurci. Možda da se dekak, da? Draven, pentakill, incoming. Eto me, eto me na Draven, eto me na Draven. Bam, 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 jubim mojku. Radi Drake, Barona, Luka i Pent uzima, ajde, znaš ti to, dopaj ti jednom pomogne. Ajde. Ne diraj Luku, ne diraj ga. Tako je. Ne diraj ga. Oh, what the fuck, guys? Kako je ovo? Oh. Okej. Okay. Bori se. Not too bad, I guess. Bori se, Mihajlo. Prijatelj. Mihajlo? Ne znam. Boris isto ime, pa ono, Boris. To pa mi je, ne znam. Čuti. Bravo, bravo, imam ih, imam ih. VP Jungle. Dobijam brain aneurysm polako. Drake is 40. I think I'm losing my mind. Ja dok ga pušam top lane, vi odradite Dragovana. Raven. Urce ne valja. Rapsa, da. Rapsodija raspada. Ok, idem da pušti na kovu pjesmu. Da, ništa. Moga bi ja jedan našao sad da malo zagrmim, a? Ođe ili ođe? Imaš Luka tamo uzima double kill? Ode. Ode friend. O! Flash. O! Ništa sad, sad ga ubijaj. A šta ćemo za Draven? Tako bi prošao kroz njega, možda moj bi prošao. Sad ga Draven da uskočim u... Eto ga Draven. E. Oj, Milanče. Kako je to, doktorče? Rar. A ja? A ja i možda? Ništa, ja sam samo Milana gleda. Ja sam Milana mačka. Mi je tač. Ua? Najsi, ja bi se autizam. Okej. Ja sam već zaboravio što sam rekao. Ja, jedina stvar koju želim je da imam 20 smrti, brate, lagi. Ja mislim da ti možeš slobodno da iskuliraš sad. Odoh Lobo. Ja, na top lane. Poštovaš oko tebe. Tebe. To ti je Jarvan. E, najjače, gledaj kako su istrolali. Svi su ti tu. E, mogu da mi se ne du kurca. Lol, lol, lol. Ja neću moći da zaspe. Sleep is for the week. E, Drev. Na vikend je prošao, jel to? Idu svi gore. Tako nek. Aj, vale, ja ću da se tipim. Evo, evo, evo. Što, što, Drev, što je bilo? Ah, ne. O? O, Milan. A, Milan, Radulovi. Ubio sam Drevena. To je tamo malo mačka.
Mala mačka zovuje tačka. Halo. Ups. Ja sam se već ubio. Halo. Ćemo ovaj tower uzimat, ne? Ja, evo, pušam. Udaram. Molim te da neko ispama easy botlane posle, please. Molim? Moraš da ispamaš easy botlane, molim. Ja? Ja ne mogu, ja bih, ali ne mogu. Meki. Evo, ja ću. Evo, ne. To stavim u grupu. Hukan sam, boli me. Roar! Mjau? Roar, malo pa. Sad vi nemate push, ali, bože moj. Boli me skurac. Imamo... Ja... Milan, Luka po 20 asisto, a oni 22, a 20, kako to? Jesi ti? Mi ne možemo ispuštati. Je što ostalo, ja mojte izintat sad bez vesa. Beži. Nađa. Tuta. Utrejda nulti. Meni treba malo za mešor. Uzet ću ti ove... ...vupove. Vukove. Ja kao pravi diker i uzet ću ovaj... ...led. Ja sam reform, pa ti neću ništa reći. Kao pravi... Sada grmim, brad. Za kasno. Ja ću da sedam. Ko će da blicuje. Gledaj ga kakav titan. Baron je za 15. Nije za džabe. Najbolji zek na EU Nordic and East. O ne. Okay. Je buckaju luku. Boga mi je buckaju. Znači mi što je drevenom pozdini samo umru. Čena je ovdje. Pa prikaže doručak. Završavaš game. Crka majci. Ih. Tako. Easiest game of my life. Imam jedan piše. Aj. Ja bih samo da se neki council svede, da li da mi reporta moderio na ovaj game? Kako sam što prstano? Ja se moram unmutati. Ajde. Never in my life. I'm ready. Never in my life. Witnessed such a scam. Znači... ovo mi je... S tier. S plus tier. Ovaj cijeli game, cijeli uncut, samo da uploadaš na YouTube, to ti je perfektan klip. Ja spremno da kažem, ja se nadam da će ovaj game biti u klipu. Nažalost, bez mog komentari, ali... Nema veze, to sam ja sra... ...za medalje.